Zbieraj zariwoje, палиха ние наших знамён. Путь великий лежит пред тобою, вековою мечтой озарён. Поздрав svima ljudi, ja sam Jokibe, dobrodošli novi klip na mom kanalu. Nakon dugo vremena, nekih 3-4 mjeseca, možda i više, nemam pojma, ali nije ni bitno, snimam opet klip. Ovoga puta radim reakciju na mimove No Lifer. No Lifer mimove, ne znate ko je to, a znate zapravo ko je to, svi sigurno znaju ko je to, legenda, budala, legenda, kraljina. Dobio sam jednu ponudu da snimim ovoga reakciju na to, pa zašto da ne? Mogli bi mi to sad fino pregledati da vidimo tog profesionalca na djelu. Ono kad dobiješ keca, ti je jedan boj. Stvarno. Daj ga, gledaj. Ja mislim da je to iz onog klipa restauracije, stolica. Tako nešto. Da. Lifer kao narkoman. Ajde, i to vidimo. E, sigle ti, sine moji. Koji? Vodi, gde si? Šta? Zgaraj zarivoje, палиха ние наших знамён. Путь великий лежит пред тобою, вековою мечтой озарён. Мы идём от заводов и пашен, до ненацев и штолен идём. Ни обрыв нам не страшен, ни обвал нам не страшен, никакой не пугает. Da. Vrlo zanimljivo, vrlo zanimljivo. Ima to. Vidi se da ima sluha. Ajmo dalje. Jebem li vam 9 kolena, kako unapred, tako i unazad. Sve do čukun Askurđela. Majku vam jebem, te vam ne jebem majku mrtvu. Ti si moja vila, devojčice mila, jebaću ti mater ako s drugim budeš bila. Jao, već vidim da sam ga najboje. Već vidim da sam jebo ježu u leđa i to propisno. Bolestan sam kao pič. Šta treba crtam, water lemon, šta je water lemon? Pa šta je water lemon? Jebe mi ti mamu maminu. Šta, neki kurac, neko voće mrtvo? Limun, šta je? Limun ovo? Limun, ajde, evo ti. Nije ovo, nije ovo. Tak samo se pozdravim sa ljudima. Ajde vas izljubim. Napušte mi se kurca i pozdravte kod kuće. Ajde da se pozdravim s gostima. Napušite se. Lik je legenda. Danas kolika trajiš u čionicu? Čekaj, sam odavde došao, brate. Jesu. Nije, odavde sam. Nije, sam pizdo, mate. Ovde. Zatvori. Ma zatvoraj, bre, majmune! Šta reći, koju posluku porati? Gledajmo još te mimove. Dođi vamo, dođi pičko, dođi, jeba mi ti mamu pičku, gled. Dođi. Ne znam šta ovim dečacima, mogu su neko tu nešto posluku.
Da li si od titanijuma majku ti kurvinu jebem? E, ja kad... Da li si od titanijuma? Šta je ono bre? Glu facu je. Iš, iš! Ne gledam pjesu. Jebem li ti mamu pičku! Stani, stani jebo sam ti mate! Jebe ću ti kevu pičku da... Ču ti jebe majko bre! Mrtvu bre! Šta je sad ovo? Šta je ovo? Jebe ti mamu ja! Nije. Jebola te buzika, gasi ta govna jebem ti! Sisu da ti jebem u pičku. Evo, tu se slažem. Ajde, puši kurac gre jeba. Lik je pička, pička ona suhomesnata narezana, razumeš? U Matijeviću. Meso odlično, pečurke odlično, a kajmak jebe majko pičku. Znači, kajmak je ono što kida vat. Da. Šta reći ko poslu kuporati? Ne, stvarno, znači, ovo... No Lifer je legenda. Legenda kakve nema. Znači... Ne znam. Bože. Ništa, ljudi, ovoga, stvarno... Meni je okej, znači, svidilo mi se ovo... Svaka čast ovima koji su uopće napravili te mimove na No Lifera, svaka čast njemu novim izjavama legendarnim. Nadam se da vam se svidio ovaj klip, ako je bacite like, subajte se ako još niste. Prešli smo 500 subscribera, to je jedno srce svima. Ništa, mi se vidimo u idućem klipu do tada, veliki pozdrav i budite pozdravljeni.